Ovaj dan biće upamćen po raznolikim iskustvima koje nosimo iz opštine Kladovo. Mi smo inače novopečeni bračni par i došli smo ovde da upotpunimo naše slike sa svadbe sa nekim ovako lepim u prirodi. Oblikovanje ove stene vršeno je dinamitom i pneumatskim čekićima. Celokupna tvrđava Fetislam sagrađena iz dve fortifikacione celine. Reka Blederija je duga oko 4,5 km i izvire na 190 metara nadmorske visine. Dobrodošli u opštinu Kladovo.